Za letnju školu plivanja, koja se održava svakog utorka i četvrtka od 10 do 11 sati, do sada se prijavilo 50-ak mališana. Obuka je namenjena deci od 6 do 14 godina. Pokazivali su nam neke vežbe da bi lakše naučili da plivamo, da izdržavamo pod vodom i takve stvari. Skoro svake nedelje dolazim. Volim da plivam, ne volim. Obožavam u vod da se kupam, da gnurim. Ja živim u Beogradu pa ponekad dolazim na ovaj bazen, ali mi se jako sviđa. Naučili su me da plivam i sve su me naučili. Dopada mi se i atmosfera, mi se dopada sve. Da ne zadržavam toliko, da što više dok plivam da budem na površini, a ne da ronim. Besplatne aktivnosti i savete organizuje plivački klub Sveti Sava. Ova škola je namenjena deci, ne plivačima. Fokus nam je pre svega da se deca oslobode straha od vode i pritom da nauče neke osnovne elemente plivanja, kao što su gnjurenje, ronjenje, plutanje i tako elemente rada nogu, rada ruku. Imamo decu i sa strane iz drugih gradova koji su došli ovde kod svojih rođaka, bake, deke, tako da je škola otvorena za sve. Časovi plivanja na zatvorenom bazenu trajaće do kraja jula.